Manière. Hajde uzmi pa kako tamo, piše mi ćemo ovdje da tražimo. Baš jo. Ajde. Dajte zakon. Evo. Koga prozove nekim tamo? Marko. Ovako, ako prezujte, da. Ajde, ajde. Može ovako da mi njima damo, onda ćemo... Ajde, ajde. Ajde, Marko, postavljamo neka prozove. Ajde, Marko, postavljamo neka prozove. Isti tiče izmice za kiše rane. Otimo. Srđan 44. Srđan. Izvali Srđan. Čudim kad sam dao broje, ili da? Jeste, jeste. Kad koja su ovo deca. Da, da. 41. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Onda ide Luka. Luka, dođi. Luka! Luka, ajde si, dođi. Dođi, Luka. Luka! Hvala, Luka, ti znači. Pa onda, Vanja? Vanja? Ne, bravo, bravo! Vanja, Vanja.